Mislim da znaš sve o životu, nemaš pojma, brate. Politika ti je ozbiljna stvar i to neka zajebancija. Prima se samo preko veze ili ako tutneš neku ozbiljniju kintu. Tutno me gazda s poslom. Kako vi ne shvatate da nećemo moći da imamo šansu za bilo šta u životu? Idi kući, sad ću ja. Ali nešto mora da se promeni. Šta? Da dižemo revoluciju? Možda ni to nije loša ideja. Biće nam svakim danom samo gore i gore. Moramo da se trgnemo, da podignemo ustavane glave, otvorimo oči i kažemo da ovako mi se nećemo. Da se pobjete! For all the students and young people around the world. I'm from Belgrade, Serbia, not much different than any one of you. Gospoda, zgradu koju ste tako dobro čuvali osvojila je grupica stotinak pobunjenika. Reći ću vam ono što bi vam rekao svaki građanin ove zemlje. Svaki građanin sveta svom parlamentu. Some groups around the world, strongly influenced by the Belgrade group, are moving into their local government buildings for the same reason. Predlažem vam političko bekstvo. Ako pristanete za godinu dve, postaćete vodeći opozicioni lider u zemlji. Koja vam je ideja? Ne znam. Ovo je tvoj ludi otac i ja. Vukli se po ulicama, zveždali, pištali, lupali u šerpe i u lonce i... Šta smo dobili? Ko će mene ovako da uzme? Rodio sam se u jednoj državi, a promenio njih 10. I ova sada ne znam kako se zove i gde su joj granice. Ajde, kreći! Kreći! I nemoj da ih štediš da vi posle ne bi dajte. Velike su nežne i krpe kviće. Samo mora polako, razumeš? A nje, šta ti radi? Narod, mislim da je najpametnije se vratimo kući. Popio si pendrek i odmah ćeš kući. Šta si se usrao? Ako sad odustanete, bit ćete pičke za ceo život. Ko manje ukrade, taj lopov. Ako više političar, ministar, poverenik. Ovo ni malo, nije politički korektno, ni levo ni desno, već pravo meso.